Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati jednu logaritamsku jednačinu. Pre nego što krenemo da rešavamo tu logaritamsku jednačinu, ona mora da ispuni uslove da ove argumente što ima ovo x unutar logaritma će morati da bude veće od nule, a također ovo 16x minus 3 će morati da bude veće od nule. Ova prva jednačina je već rešena, a ovu ćemo dodatno da rešimo, dakle 16x će biti veće od minus 3 kad pređe sa desne strane postaje plus 3, odnosno samo 3, odnosno x će biti veće od 3 šestnestine. I sad kad tražimo ovde, napravljeno je pravo, ovde imamo recimo 0, ovde 3 šestnestine, x mora da bude veće od 3 šestnestine, a ovde x mora da bude veće od 0, dakle rešenje svako koje dobijemo morat će da bude veće od 3 šestnestine da bi zadovoljilo ovu logaritamsku jednačinu. Da krenemo sa radom ove logaritamske jednačine. Za početak vidimo da svuda imamo osnovu 5. Kako ja mogu ovu jedinicu da pretvorim u neki logaritam sa osnovom 5? Možemo da napišemo to kao logaritam broja 5 za osnovu 5, jer imamo po formuli da je logaritam broja a za osnovu a jednak 1, plus 2 logaritam za osnovu 5 od x da je jednako logaritam broja 16x minus 3 za osnovu 5 prepišemo. Sada želimo ovu dvojku ovde da izgubimo. Nju ćemo da izgubimo tako što ćemo ovde da je popnemo na stepen x-a i imat ćemo da je to jednako logaritam broja 5 za osnovu 5 plus logaritam za osnovu 5 broja x na kvadrat. Desnu stranu prepisujemo. I sada možemo da spojimo ova dva logaritma u 1, dakle to će biti logaritam za osnovu 5. Ovo množimo peticu x na kvadrat, dakle to će biti 5x na kvadrat, da je jednako logaritam za osnovu 5 od 16x minus 3. Skratimo logaritme za osnovu 5 i dobijemo da je 5x na kvadrat jednako 16x minus 3. Sada želimo sve da prebacimo sa leve strane i ovo što je bilo sa desne strane menjat ćemo se znak, dakle bit će minus 16x, a ovo minus 3 postaje plus 3 da je jednako nuli. Ovo je kvadratna jednačina, dakle rešit ćemo je po formuli za rešavanje kvadratne jednačine. Ako ne znate kako da rešite kvadratnu jednačinu, bacite pogled, imamo na našem kanalu ogroman broj videa vezanih za rešavanje kvadratnih jednačina. Dakle, x1, 2 će biti jednako 16 plus minus koren iz 16 na kvadrat je 256 minus 4 puta 5, 20 puta 3, 60 kroz, ovde je bilo 2 puta 5 jer je kroz 2a, x1, 2 je jednako 16 plus minus 256 minus 60 je 196 kroz 2 puta 5 je 10, x1, 2 je jednako 16 plus minus, koren iz 196 je 14, pa kroz 2. Nastavit ćemo ovde da pišemo, x1, 2 je jednako, u stvari možemo podelimo na dva rešenja, prvo će biti 16 minus 14 kroz 2, a drugo će biti 16 plus 14, pardon, nije kroz 2, nego je kroz 10, x1 jednako 16 minus 14, to je 2, pa kroz 10, ili x2 jednako 16 plus 14, to je 30 kroz 10, x1 jednako 2 kroz 10, to je 1 petina, drugo rešenje je 30 kroz 10, odnosno samo 3. Oba ova rešenja zadovoljavaju našu jednačinu, jer je trojka veća od 3 šestnestine, odnosno od tog našeg uslova, a također 1 petina veća od 3 šestnestine, jer možemo recimo taj razlomak 1 petinu da proširimo sa 3, dobit ćemo da je to 3 petnestine, a 3 petnestine je razlomak koji je veći od 3 šestnestine. Tako da su oba rešenja tačna, prihvatamo oba rešenja kao rešenje ove naše jednačine. To je to što se tiče ovog videa, ne zaboravite da ga lajkujete i da se pretplatite na naš kanal. Vidimo se u narednom videu, pozdrav i sve najbolje!